u principu kada smo mi svi složni, kad napravimo jedan dobru atmosferu kao što smo napravili prošle godine, mislim da neće... Evo i sad smo napravili. Da se taj džak nosi na leđima, naravno. Mislim da su to sve lepe stvari, mi smo preliminarno već razgovarali šta i kako dalje, još uvijek ništa naravno izvanično, hoćemo da prvo nekako napravimo koncept u klubu šta i kako, koji su prioriteti, šta ćemo da radimo u toku sad prelaznog roka i naravno pripreme za to novo što nas očekuje tu KLS ligu. Otprilike smo poznati sa troškovima koji nas očekuju. Mislim da ste bili upravo kada ste rekli koliko bi nam para trebalo da funkcionišemo sasvim normalno i pristojno kroz ovu sezonu. Sad na nama je kao upravi da obezbedimo ta sredstva, na Marku igračima je da se što bolje spreme, mi ćemo svi zajedno popet da sedamo, da pričamo sve iz početka, počeći od stručnog štaba, pa eventualno nekih pojačanja, ko će da ostati u klubu, ko će nov doći u klubu, ali dobro, sve o tom potom, imamo, ja mislim, sasvim dovoljno vremena da već u julu počnemo da predstavljamo neke nove igrače, da napravimo jednu dobru okosnicu i naravno da se pozabavimo sa sponsorima ko bi želeo da pomogne nas u... Sad, ono što hoću, da, ono što hoću da kažem Piroćancima, pa da pretpostavljam da ljubitelji košarke znaju, ovo je vrh. Dakle, od ovoga u srpskoj košarci nema bolje osim onog play-off. Dakle, Piro će se naći na televiziji, u svim emisijama, sportskim novinama i tako dalje. Piro će dobiti još jednu dimenziju koja je jako važna, osim svih drugih dimenzija koje su pozitivne. Tako je, mi ćemo da budemo zastupljeni mnogo više nego ranije godine. Ovo je potpuna afirmacija grada, pre svega. Najviši rang, najelitnije takmičenje u državi, opet to je i ulaznica za nešto što bi bilo, mislim, fantastično da se desi gradu, da Pirot ne mora ove sezone, naravno, mi smo i Bjeligu igrali 7 godina, ali da kroz dobar rad, kontinuitet steknemo i tu šansu da se takmičimo sa Zvezdom, sa Partizanom, što naravno nije daleko. Znamo svi kako funkcioniše Superliga, da dođe iz ABA lige naši najbolji klubovi i sa klubovima iz KLS prave tu jednu Superligu zajedničku. Ali dobro, sve to o tom potom. Posle ove lige idu regionalna takmičenja. Znači, ovo je najjače takmičenje u državi i mislim da i neko ko želi da pomogne nama može naći tu svoj interes kao sponsor ili donator. Većina klubova uz ono svoj naziv, svoje ime, obično dodadu nekog... Meni to sponsor zvuči nekako malo suvo, sirovo. To treba bude neko ko će biti uz vas. Neko ko je sastavni deo kluba, neko ko je razumeo da to može bude veoma značajno. Da li će to biti, neću nikoga da prozivam, ta velika fabrika, naš simbol, da li će biti ovi uspešni preduzetnici koji dobro rade i naziv čije firme može da se nađe. Eno, Napredak Aleksinac se dugo godina zvao Bosforus, neki Turčin došao i razumeo da treba da Aleksincu, valjda će neki Piroćanac ili Francuz razumeti da uz ovo uspešno ime Pirot stavi svoj. Što se tiče nas, znači svako je dobrodošao ko želi da pomogne klubu, a mi ćemo se kao klub truditi da dostojno reprezentujemo to ime koje ili dodamo uz klub ili nosimo sa ponosom na dresovima. Biće tu reklama i u hali, biće reklama na trenerkama, opremi i tako dalje. Naravno, sve što budu zahtevali potencijalni, da kažemo, hajde sponzori, mi ćemo da ispunimo to svakako, jer je naš interes da što bolje obezbedimo financije i da što bolje funkcionišemo.